Građani Staropazovačke opštine i okolinu u novogodišnjoj noći na trgu u Staroj Pazovi zabavljaće poznati pevač Milan Topalović Topalku. Uz pratnju orkestra 4U band na velikoj bini priuštiće svim prisutnima par sati narodne, ali i domaće zabavne muzike za sve ukuse i generacije. Ovo je već drugi put u Staroj Pazovi kako ću zajedno sa svima vama koji dođete dočekati novu godinu. Inače, u Pazovi sam često privatno, a i dosta sam pevao za ovo 10 godina od kako sam na televiziji. I eto, to je sada i meni ispit da vidim koliko sam vas oduševio kao pevač, pevajući za ovih 10 godina oko Pazove i u Pazovi. Ja mislim baš iz tog razloga da ćete doći i da će biti odličan provod. Svi već znaju ko je do sada bio negde na mom nastupu, da ja imam odličan bend koji sam svira već godinama, da mi sviramo i pop i rock i narodnu muziku podjednako dobro, da je to onako lepo umiksano za sve, ono, za svačiji ukus, što i jeste cilj na trgu kad se radi, jer imate svih uzrasta ljude. Tako da sigurno će biti odlična energija. Ja sam već poznat po tome da dajem sve o sebe da to tako bude. Koncert počinje u 22 sata, a tačno u ponoć će za sve prisutne biti priređen vatromet. Pokrovitelj događaja je opština Stara Pazova u želji da svim građanima priušti novogodišnje slavlje.